U životu postoje trenuci kada moraš da budeš neko drugi da bi bio ono što jesi. Ali postoje i trenuci kada moraš da budeš neko drugi da bi bio ono što nisi. Uspeo si tek onog trenutka kada ništa ne moraš. I kada se ti pitaš i ko si, i šta si, i kakav si. Tek tada i ti upoznaš sebe. Jer kada prestaneš da budeš neko drugi, tek tada postaneš neko prvi. Postaneš neko po kome se svi drugi mere. Postaneš merna jedinica za pobedu, za uspeh, za snagu, vere u sebe. I onda nisu važne nikakve druge pobede. Pobede na Eurosongovima, nikakve pobede merene milionima pregleda na YouTube-u, nikakvim tiražima, naslovnim stranama, bilo čega. Pobedio si kada ne moraš da upoznaješ ljude koje ne poznaješ, jer jedino tada shvataš da ne poznaješ ni ljude koje zaista poznaješ. Pobedio si kada izgovara tvoje ime među milionima onih koji se sličnim imenom zovu, a svi znaju o kome se radi. Pobedio si kada si ono što jesi. E baš zato je ona najveći pobednik. I naravno premijerni gost mog prvog podcasta, Marija Šerifović. Hi. Dobar dan. Dobar dan, Marija. Evo u samom... Lepo, ko je ovo pisao? Pa. Lepo. Smem li da se pohvalim? Da, apsolutno. Uz pomoć kolege, tačnije, kada sam pripremala ovu emisiju, moj prvi podcast sa tobom, razmišljala sam šta bi to mogla da bude tema koje Marija Šerifović nije pričala. A u stvari ta tema je opisana u tvojoj poslednjoj pesmi, na poslednjem albumu, jednom rečju, drugačije. Mislim da je ova najava sama po sebi govori upravo o tome. Kako je biti drugačiji? Pa dobro, to je onako dosta široko pitanje, mislim na tu temu možemo da pričamo zapravo jako dugo, ali sa druge strane i svi odgovori se i kriju zaista u ovoj najavi, tako da ja nemam nešto toliko toga da dodam, osim što sam stvarno zahvalna kosmosu i nebesima, onda i ljudima koji konzumiraju moju muziku, što su mi poverovali, što mi veruju i što ja zaista ne moram da se pretvaram ni na koji način i ni zbog čega. Kada si krenula 2003. godine, već sada si nam nagovestila da si ti ta drugačija i nije ti bio i predstavljao problem to što je većina tvojih koleginica karijeru zasnivala pored, naravno, dobrog glasa, ali i na tom fizičkom izgledu. Kad kažem fizičkom izgledu, prevashodno mislim na činjenicu su akcenat stavljali na kratke suknje, zgodno telo. Dobro, zato što smo zatucani Balkanci, ali dobro. Tako je. Između ostalog, evo, tada su velike zvezde bile, a i sada su, Nataša Bekvalac, Ana Nikolić, Željko Joksimović, ali svi oni su stavljali taj akcenat prevashodno na fizički izgled. I kod nas na Balkanu se negde moralo te dve stvari dovoditi u vezu. Da imaš dobar glas i da si negde atraktivan i da imaš zgodno telo. Ti si krenula... Do 2003. Do 2003. A 2003. se desio moment, možda ću ti podsjetiti, pravila si svoju promociju prvog albuma Najbolja. I tada si uradila nešto što je svima bilo suludo, skočila si u bazen obučena, je li tako? Da, sećam se. Pa znaš kako, prvo smatram jako, ali opet je za to kriv Balkan, onako, ne mislim sa tvoje strane, nego on general neumesno i nevaspitano i bez veze komentarisati bilo čiji izgled, jer ja ne prihvatam i ne pristajem ni na kakve podele i raspodele, ni po čemu. Mogu samo da te razlikujem u tome da li si mi okej, više manje dobar čovjek ili smeće. Tako da u tom smislu opet mogu da se zahvalim u tom smislu sebi, a onda i moje publici koja je doslovno prihvatila ono jednu malu, drusku, bezobraznu Mariju sa 18 godina koja je samo želela da peva i da duva i oduva svakog i sve ispred sebe, čime kompletnim svojim bićem. Dakle, 167, 70 kila, pevam kako pevam, uopšte nije tema da li pevam dobro, bolje, loše, najgore, najbolje, o tome neka sude ljudi, ali je u stvari, ja bih rekla, najznačajnije i sad možda se već i ponavljam, ali obrni, okreni, ako izuzmemo pevanje, stvarno nekako ja, nema druga Marija. Nemamo to. Nema. E, upravo sam to želela da te pitam, kako je moguće da za ove dve decenije, dakle, ove godine je 20 godina kako si na muzičkoj sceni,
se nije pojavila neka slična Marija? Pa nije uopšte stvar sad slična ili ne, fizički, karakterno, kako god, nego ljudi danas po bilo koju cenu žele nešto tuđe, zato što je tuđe bolje. I kada požele nešto tuđe, oni zapravo ne žele da od nekoga nešto nauče, pa da ne negde to onako implementiraju u svoj život, svoje znanje, svoj karakter, nego oni u stvari žele tuđ uspeh, a ne ono što ta osoba jeste. To ti kao kod odu kod kompozitora pa kažu, e, napiši mi sad samo i nervozno. Pa ne, on ne želi tu pesmu, on želi uspeh te pesme. E tako i sa ljudima. Zato sad manje više svi i jesu negde copy-paste i kada stvarno onako krajnje iskreno sagledamo čitavu našu estradu, ne samo u Srbiji, već XU, tu ja ne znam da li postoji desetak ono originals karaktera izvođača, interpretatora, ličnosti, nego to je nešto sve isto. Svi isto izgledaju. Svi hoće isto da izgledaju, što je meni pakao. Znaš, to su iste čoveče, ista štikla, ista haljina, isti nokti, iste grudi, iste... Sve je isto. Negde sam to i u uvodu upravo o tom sam rekla. Kako onda, gde je tvoj sobstveni identitet koji si po rođenju od Boga ili kogod u šta god da vere dobio? Pa nema ga, gubiš ga i onda to, taj život je jedan besmisao. Negde si svom pojavom na muzičkoj sceni te 2003. Pokazala da si smela i hrabra. Da li biti drugačiji jednostavno zahteva da budeš smeo, odnosno hrabar? Pa znaš šta, biti smeo, hrabar, drzak, bezobrazan, ima smisla samo u jednom slučaju. Ako to nekim talentom možeš da opravdaš. U suprotnom si stvarno samo budala. Ti si već naredne godine učešćem na Budanskom festivalu. Da. Pokazala da je tvoje mesto. To je bilo onako zeznuto. Jeste. Moram da kažem da sam negde krenula i ja u tom periodu sa ovim poslom. Tamo? Tako je, bila sam tada. To je bilo prvo moje izveštavanje sa festivala. Strava. Budvansko. Ono što sam primetila u tom trenutku jeste da su ti se mnogi starije kolege plašile. A ti si tu došla kao neki debitant i... Od čega plašila? Se... A misliš takmičarski? Da, tako je. Pa dobro. Pa to je bio Toni Cetinski. Bio mnogi... Dado Topić. Da, bila su ozbiljne imena. Acopeović. Tako je. Bilo je dosta imena. Pa ja se sećam, to mi je kasnije ispričao, taj Budanski festival su tada vodili Raka i Gane. Tako je, Đokić. Da, Music Star. Pa ne kao, tamo je bio žiri, stručni žiri, bilo je desetak ljudi, neki sada ljudi, jel te, iz posla, važni i bitni. Ja sam došla onako malo da pevam, ja sam otpevala tu pesmu koja je onako, možda čak i jedna od mojih dražih pesama, možda baš i zato što je tada počelo sve. I sutradan posle prvog, pošto je bilo polufinale, finale. Tako je. Slično kao i na Euroviziji. Jeste, i bilo je kao, majka moja bila tu i sad nešto mi pričamo i sad kreće neko komešanje i nervoza, jer se vidi da sam ja to večer bila najbolja. I sad je valjda tu Gane rekao, možeće, to je bilo namještat, kako to nema, pa ste vidjeli, žena dobila 5 puta aplauz, nema šanse, nema namještanja, nema urgencija, nema ničega. Tako se, eto, ta prva festivalska pobjeda i desila. Mnogo mi je žao što ti festivali više ne postoje, a u stvari mi je najžalije što nemam gde da se takmičim još. E, onda su krenuli drugi festivali, radijski festival na kom si takođe osvojila prvo mesto i shvatila da si ti tu prešla igricu, pretpostavljam. To, i kako je došao? I tu je bila, taj mi je prvi put bila i čak sramota, verovali Zašto? Ili ne. Bilo mi je sramota što sam ja uzela nešto 6, 7 od 10 nagrada. Samo sam ja ono izlazila po one nagrade. I to mi je malo onako bilo već too much, ali dobro, Bože moj. To je bila samo uvertira za ono što je usledilo. Ali kada kažem za ono što je usledilo, krenut ću od kraja, tačnije od tog trijumfa i dolaska u Srbiju. Mislim da si ti srušila onaj stereotip da samo...
sportisti mogu da dovedu 70.000 ljudi ispred skupštine i da se radujemo samo njihovom uspehu. Prva si za sada i jedina koja je to uspela. Naravno, to je sve bilo nakon pobede na Euroviziji. Vratit ćemo se na tu pobedu, ali me zanima taj moment kada izlaziš na taj balkon i gledaš te ljude ispred sebe. Šta u tom trenutku pomisliš? Marija, uspela si? Da, ne, Marija, to si želala ili pokazala si? Ne, prvo mi je žao što nemam malo, što sam malo više godina nisam to doživjela. Sam tad bila samo ono dete u euforiji. Koliko je to godina? 84. od 2000, 22 godine. Što ja znam o životu tada, ne znam ništa. Tako da toga mi je možda najžalije. A što se tog dočeka tiče, a i sada, ne samo tada, nego i sada, ono što nikada je... Nikada posle tebe nijedan izvođač nije to doživeo. Pa dobro, ja bih voljela da neko to doživi i da nam se Eurovizija ponovo dogodi. Bilo bi lepo dok sam živa. A što se tog osjećaja tiče, kao što sam rekla i tada, pa i sada, mislim da mi je najlepše u stvari ta ujedinjenost koja se na Balkanu dogodila. Posle toga se nije dešavala. Trubilo se od Skoplja do Zagreba. Svi smo nekako bili ponosni, bez obzira što se tamo vijorila srpska država, neko našeg govornog područja, da ne kažem gotovo istog jezika, sličnog, ajde, je nešto tako veliko uradio i mislim da je to u stvari najznačajnije. Mislim da svi treba iznova da prolazimo kroz taj trenutak i da shvatimo na ovom ludom Balkanu koliko bi svima negde malkice život bio lakši kada su ti međuljudski, da ne kažem međudržavni odnosi u pitanju. 2008. za tebe svakako možda godina karijere. Odlaziš u taj Helsinki sa kakvim ambicijama uopšte? To je 2007. maj 2007, mesec, da. Pa bilo je teže pobediti u Beogradu nego tamo. Zato što u Beogradu te godine je onako, okej, bila je konkurencija, ali se, slobodno mogu da kažem, nikome nije sad nešto posebno bio, posebno niko uzbuđen što će sad neka baš mala Marija Šifović koja peva tek 3 godine otići na Eurosong. Međutim, i u glasovima publike sam pobedila ubedljivo, a u glasovima stručnog žirija mislim da je to bilo 8 ili 10 poena za mene, što me je naravno odvelo na prvo mesto direktno. I bilo je tu spletkarenja raznoraznog. Ako si bila u Budvi, bila si i tamo, u onom backstage-u. Ima me čak i na fotografiji onoj nakon pobede kad sediš sa bivšim menadžerom. Da, tako je. Tako da tu je bilo onako dosta spletkarenja. A što se tiče odlaska u Helsinki, ja sam, bez obzira što sam imala 22 godine, želela da to onako odradim na maks. Kada kažem na maks, da ljudi su tamo išli, šetali, kupovali, šopingovali. Njima je to bila ekskurzija, kao što znaš i sama. Naravno, kako to ide. Da, da. Ja nisam izašla iz hotela. Nijednom. Ja sam spavala, bilo mi je hladno. Noć pred polufinale sam imala 39 temperaturu. Verovatno je onako stres učinio svoje. Pa sam se i razbolela, pa nije mi baš najviše odgovarala hrana tamo. Onako sećam se da sam pojela tonu plazme naše koju su mi ljudi donosili, kako je ko dolazio iz Beograda. I bilo mi je samo važno da budem zdrava, odmorna i na zadatku, jer je to zadatak. Dakle, ma šta god mi sad mislili o Euroviziji, da ili ne, to nam je jedna jedina šansa nama, ajmo reći u Evropi, ako ne računamo sad Australiju koja se odnedavno takmiči, gde mi zaista imamo priliku da predstavljamo sopstvenu svoju državu. I makoliko se neko sa tim šalio, to nije šala. To je jako ozbiljna stvar, jer ako nemamo neko poštovanje prema ljudima koje predstavljamo ispred čije države, da ne kažem zastave, nastupamo, onda mislim, onda je to besmisleno je ono. I takvi ljudi, i takvi životi. Tako da je meni samo bilo jako važno da se da nas ne obrukam i da dam svoj maksimum. Eto, a to što je Evropa pesmu na srpskom jeziku prvi put kada se Srbija takmiči kao samostalna država i te kako razumeo, eto, to sad već je istorija.
E sada, neki izvođači, mladi izvođači koji se pripremaju za pesmu za Euroviziju ili učešće ili pokušaj... Jel su počele pesme? Mislim da još uvek traje... Konkurs, a u stvari ne, završen je do 1. novembra je bio konkurs. Okay. I sad možda ti izvođači koji su poslali pesmu ili koji žele da predstavljaju Srbiju na Eurosongu, slušajući tebe... mogu da posumnjaju u sebe, u to da li im treba to uopšte kada vide kakav je to stres. Vratit ću te na tvoju izjavu malopređašnju gde si mi rekla pa bilo je dosta spoticanja i spletkarenja. To pretpostavljam da te odvlači od same pesme, od interpretacije. Moj savjet... U kom smislu i kada dolaze ta spletkaranja? Kada ti već postaneš favorit? Pa dolaze zato što... Ili pre samog takmičenja? Pa sve zavisi. Sve zavisi. Kada vidimo listu, onda znamo da li će biti problema ili neće. dolazi do spletkaranja u svakom trenutku, zato što na državnom nacionalnom servisu odgovara jedno, on ima jedno mišljenje, narod ima drugo mišljenje, žiri ima treće mišljenje i tu onda nastane jedan opšti kuršlus. I to je tako. I to se neće promeniti, ali gotovo nikada. Ali činjenica da si ti tada ujedinila i želje RTS-a? Pa negde jesam. Rekla bih da jesam. Ali kada su sada u pitanju ti novi mladi ljudi koji se takmiče ili ne, treba da rade samo jedno, a to je njihov posao. A to je da daju svoj maksimum, da na tu binu izađu puni samopouzdanja, spremni, prespremni, pod pretpostavkom da znaju da taj posao rade. Ako ne znaju, nemojte to raditi, nemojte se baviti tim poslom i nemojte predstavljati državu. I to je to, a sve ostalo, ipak moraju da se malo poslože neke energetske sile, kosmosi, komete, planete, sudbine, otkud znam ko u šta veruje, više sile. Tako da, ja jesam vernik, ali nisam fanatik, ne smatram da sam bolja žena što više puta idem u crkvu ili više dana postim. Mislim da baš kod takvih ljudi možemo da doživimo najveća razočaranja. Verujem da mora nešto da dođe od gore. Mene zanima da li smatraš da si se država adekvatno zahvalila za tu pobedu na Eurosongu. Ne treba meni država da se zahvalja. Ali mogu da završim ako nije problem. Moram. Evo kreće svađa. Ajde. Pokušat ću da citiram ajde. Velikog Aleksandra Tijanića koji je u tom trenutku apelovao na predsjednika države da ti da nagradu koju dobijaju naši sportisti na olimpijadi jer si donela podjednaku sreću u ovoj naciji, izvojevala pobedu koja će se godinama prepričavati. Da li si tu nagradu dobila? Čini mi se da je bilo pitanje 80.000 eura, ako se ne varam, cifra. Odgovorit ću. Da li si dobila tu nagradu nakon Eurovizije i da li smatraš da ti se država adekvatno zahvalila? Evo ovako, ja bih rekla da kroz istoriju smo to mogli da vidimo, bilo da je u pitanju muzika, umetnost, bilo koja sfera koja zahteva, mislim ne zahteva, nego zaslužuje bilo kakvu vrstu oduženja. Dakle, kroz istoriju smo mogli da vidimo da se to gotovo nikada nije dešavalo. Tako da, meni to ne smeta. Ja sam svoju najveću zahvalnicu, aplauz dobila od ljudi koji su tu već punih 20 godina, koji zajedno sa mnom stare. A što se države tiče, to me nešto pretarano ni ne interesuje, sve sam sama sebi, odgovorit ću ti, sve sam sama sebi obezbedila i omogućila, to me nije, ne bi me nešto posebno razgalilo, pravo da ti kažem. Da, sećam se šta je gospodin Tijanić tada rekao, to se nije dogodilo, ja sam otišla na, čak sam i to govorila, otišla sam na prijem, kako se to već zvalo, kod tadašnjeg predsjednika Borisa Tadića. On je pitao šta mogu da učinim za vas, što se kažem, ne treba ništa da učinite. Mislim, šta ćete da učinite? Ja sam za vas učinila, vi ne treba ništa za mene da učinite. Dobili smo kravatu i bombonjeru, decit. Eto, to je jedina istina. Za pobedu na Euroviziji dobila si kravatu i bombonjeru. Mislim, kravatu za menadžment. Ne nosim kravatu. A ti bez kravate, znači samo bombonjeru. Tako je, ma nema veze. Dobro, ali narod se godinama koju su sledili zahvalio na tome, govore prepune. Ej, ali ne treba meni niko da kaže hvala, ja sam to učinila za naš narod, da budemo makar jedan dan u godini
ponosni, preponosni, ali, Srbi, Balkanci, šta god. Ako imamo činjenicu da jedna Lorin kada pobedi na Euroviziji od svoje države dobije 1.000.000 eura kao nagradu... Ja nisu ni to neke pare. Šalim se. Ali spravo ove bombonjere zaista jesu. Spravo bombonjere svakako. Dobro, i meni bi neke stvari pokrpile. Šalim se, ovo su lupetara, naravno. Samo što ne znam da pevam. A dobro bi ti gurala kao pevačica. Hvala. Dakle, ako uzmemo kao činjenicu da jedna Lorin dobije taj novac, zašto Marija Šerifović u tom trenutku nije, a opet je donela neki budžet od naredne godine se Eurovizija organizovala u Beogradu, toliko je ljudi došlo. Po takvim su utiskom otišli sa naše Eurovizije, jer te si organizovao zaista sjajno tu Euroviziju, da i dan danas kada odem na Euroviziju, svi me pitaju kada će Srbija da pobedi, da ponovo dođe u Beograd, jer mi je bilo sjajno. Jesi bila ponosna kada smo mi bili domaćini i reci mi kako si se osjećala u tim danima? Pa bilo mi je fantastično to što, zaboravimo na tu temu, dobro, ko se odužio, ko nije, mislim, koga briga. Ali mi je bilo fantastično, pa i danas, ne samo tada. Nikada više turista u naš grad nije došlo nego te 2008. godine. Upravo to kažem. Ti naši dobile. Svi hoteli, restorani, mislim, ja znam i brojke koliko je para doneto, mislim, doneto u naš grad i u našu državu, koliko je para televizija od toga zaradila, od prava, od ovoga, od onoga. Meni je samo onako srce puno što su desetine hiljada ljudi u naš grad došli, nije bilo ni jednog problema, svi su bili srećni, zadovoljni, uživali u ovom gradu, otišli svojim domovima, te neke proevropske uređene hladne države, puni utisaka, i to je jedino važno, to je zaista jedino važno, kao da ja znam da sam to ja uradila. Za koga god, narod, državu, preduzetnike, nije bitno, to je najvažnije. E sad, dosta se polemiše, još par minuta o Euroviziji, dosta se polemiše o toj Euroviziji u toj političkoj konotaciji. Tačnije, dobro, ona se usko povezuje sa politikom. Kako? Svedoci smo da je Ukrajina pobedila baš u godini kada je izbio tamo rat, da je sad u ovom trenutku Izrael glavni favorit za pobedu kada je počeo rat tamo. A negde su i dovodili tvoju pobedu sa nekim Kosovom. Mene zanima koliko uopšte ima veze ta politika sa Eurovizijom i da li ti je smetalo kada su ljudi pokušali da negde omalovaže tvoju pobedu na Eurosongu? Hajde da krenemo redom. Pa sve i da nema politike, empatija, žal, šta god, videli smo da je prošle godine otišla u smeru Ukrajine, vidjet ćemo, ne znam za Izrael, pretprošle, ne znam za Izrael, ja ni ne znam ko je pustio pesme, objavio da li ide ili ne ide. To sad stvarno još ne znam. Još uvijek nemaju pesmu, ali na kladionicama, onim zvaničnim, prvim je sada prva. Dakle, Ukrajina je druga, čini mi se, pošto ja pratim baš jer pratim Euroviziju. Verujem da pratiš, ja i ne toliko, ali ja nešto ne volim da se sada petljaju muzika i politika. Ako sa druge strane muzika nije ta koja te stvari miri, onda ne treba ni da ih svađa, deli i pravi bilo kakve razlike u tom smislu. A s druge strane, hajde ti sada nekome zabrani, ljudi u ratu već godinu i nešto dana, da neko za tu državu ne pošalje novac. A jedino sa čime se, na primjer, ne slažem je što se godinu iza toga, ok, moralo je, a ta Eurovizija onda ode u Veliku Britaniju. Znaš, mislim, to mi je bilo onako malo sumanuto, ali opet je moralo negde, ali onda šta tražite na Euroviziji? Mislim, ne znam, sve mi je to onako malo, pomešana su mi osjećanja i razmišljanja na tu temu. Uglavnom, mislim da muzika i politika no. Uvek i zauvek. E sad, malo pre priliku jednog odgovora si mi rekla, ali onda te neki ljudi razočaraju i to mi je baš zaparalo uši. Koliko si ti puta osjetila razočaranje u ovom poslu, što od saradnika, što od prijatelji? Kako se ponašaš u tim momentima? Pa dobro, ja meni treba neka količina vremena da sagledam tu neku novonastalu situaciju,
a onda kada to odstranim, ja to odstranjujem hiruški i svega par minuta iza toga sam ono, brand new, kao da se ništa nije dogodilo. To je neki moj mehanizam onako naučen iz priručnika koji postoji za takve situacije. Ako ti treba, mogu ti dati da pročitaš. Može savjet. Tako je. I to je to. Ali nije da ih je nešto bilo previše. Nije da ih je nešto bilo previše. I sada kada gledam tih čitavih 20 godina, stvarno sam zahvalna na svim saradnicima koji su bili deo moje karijere, što konstantno, što epizodno. I svi su imali veće ili manje uloge, više ili manje uspešne, ali su sve jedno fantastične lekcije. Pitam te to iz razloga što si u jednom trenutku poželjala da odeš u Ameriku, da se preseliš i napustiš pevanje. Da li je to razočaranje, možda neko od razočaranja uticalo na takvu odluku? To je bilo čini mi se pre Zvezda Granda. To je 2014. Šta je uticalo na takvu Samo odluku? Samo mi se nije pevalo više, ništa mi se nije sviđalo. Nije mi se pevalo, nije mi se dopalo stanje. Mislim, sad je još gore, ali nema veze. Znači, samo sam se zasitila od svega. Izvini što šuškam zbog proteze. Zasitila sam se ono estrade ovih ljudi. Nemam pojma. Onako, pomislila sam, neću da pevam više, bre, idem i da uživam i ne interesuje me. Šta je bilo to što ti je ono... Došla sam slučajno u Srbiju. 2015. Mm-hmm. godine. Mama imala nešto, štitnu žlezdu nešto rešavala. I kao, ajde, dođem da vidim šta Verica radi, bla, bla, bla. I posle toga, par dana iza toga, Bane mi pusti pesmu Opačić, Pametna i luda. Ja tu pesmu snimim, nisam htjela da je objavljujem nikada. Snimim i spot, sve i stojim u fioku, tako da je ja imam i da je puštam kad ja hoću. Za svoju dušu. Da, bome. I i posle par dana iza toga sam onako srela negde Sašu Popovića slučajno. Kao, još uđeš u Zvezde Granda. Ma kako je bre Zvezde Granda, nema šanse. Idem u Ameriku, ostavi me na miru. Tako da u stvari, eto, te tri situacije su mene vratile i nešto se tu promenilo, nešto se promenilo. Ne znam šta. Da se promenilo. I samo kažeš da je stanje na našoj pa ja sam se sceni. Promenila. Možda ja si tolerantnije? Pa mudrija sigurno. Tolerantnije ne znam. Moram da te pohvalim, da kažem da jesi tolerantnija, jer sam ja pre ovog intervjua rekla imam nenormalnu tremu zbog činjenice da nikada nismo razgovarali ovako jedan na jedan o svim temama. O aktuelnim jesmo i milion puta sam uzimala izjavu od tebe, da. Ali ovako jedan na jedan ne. I kada smo krenuli, opustila si me zaista i sad sam zaista opuštena. Znači, cool, znači dobro. Jesam. Kaži mi, kad smo se dotakli tih Zvezda Granda, čemu razmišljaš kad dođeš kući, a iskritikuješ mnoge kandidate tamo? Jel te nekad grize savest? Ne. Zašto? Pa što da me grize savest zbog nečega što mislim? Pa možda je neko taj dan plakao zbog tvoje kritike. Ali taj neko ne treba da se bavi tim poslom. Dobro, ali ne misliš da nekada preterate u tim komentarima? Pa sad ne znam. Znaš kako čudno je to. Jer mi tamo sedimo satima. I sad od 50 kandidata ono zna njih dvoje, troje da to radi. I onda te zasipa. Mislim, i ne tako lepo pevanje, i ne tako lepa muzika, i ne tako neki veliki talenti. I onda verovatno ono, znaš, i njama, pa padne mi roletna više. Nemojte, molim vas, da svi pevate. Svi hoćete da pevate, nemojte, molim vas. Znaš, i onda je možda to i ta snimanja su jako iscrpna, to traje ceo Boži dan. Znaš, kad bi sad ja imala 5 kandidata da slušam dnevno po 15 minuta, pa ja bi možda kao i bila tolerantna. Međutim, kad se to nakarika onako jedan ono neznalački niz, onda mi je stvarno preko glave svega toga. Tako da nisam sigurna da sam bila bezobrazna tako često, možda jednom, dva put mi se omaklo nešto, zašto bi rekla sorry. A sve ovo je, da li je sad to strogoća ili nemam pojma, tako je, to vam je što vam je, ja to ne planiram da promenim. E sada, kad završite to mentorisanje vaše, dva puta si bilo u prilici da tvoji kandidati pobede na takmičenju, zato si mi najkompetentnije da te pitam ovo, i daš savjet i radiš sa njima mesecima i onda krenu nekim putem koji... Jel razumeš? Sve razumeš. Ali to je isto jedna filozofija ozbiljna. Zašto? Zato što ne biram ja njima samo pesme. Ono, bukvalno ih učiš da drže viljušku i nož. I da od njih negde, mislim, barem ja,
da od njih napraviš neke ljude spremne da skoče u taj bazen ludila. I onda nakon toga mi gradimo. I sad, mislim, ja ne znam da li meni produkcija zamera na ovome što govorim, ali ja to stvarno tako mislim. I produkcija funkcioniše i najbolje živi i opstaje od narodnih izvođača. Je li tako? Tako je. I to je njima jako blisko. Do mog i tada Jeleninog dolaska, tamo su uglavnom pevala skoro 80% narodna muzika. Sad smo negde na pola-pola. Tim ljudima nema ko da se bavi kad se takmičenje završi. Zašto? U te ljude treba da se ulaže dalje neko znanje, dalje neka logistika, dalje neki novac. A što bi se ulagalo u pop izvođača kada je to neki duži put, hajmo mi brzo, harmonika, rumba, prođe mjesec, dva dana, evo ga hit, on je počeo da radi, evo svirke, evo para, evo procenata, evo sve okej. Mislim, ja mislim da samo tamo treba da dođe neko lice i neka osoba koja od kandidata koji nisu čisti narodnjaci, a imaju potencijal da budu fine zvezde, da se njima bave. Da ne govorim onda i onda ima druga strana, a to je da neki potpišu ugovor, ali nemaju sad ne znam ti nijakakve obaveze, nemaju novac. Odakle onda plati pesmu 3, 4, 5, 6, 7 hiljada eura? Šta da radi? Šta da proda? Koga da proda? Pa valjda imaju nastupe neke posle završetka. Pa nije sporno, ali da li ti znaš da neki ljudi pevaju i za, ne znam, je uopšte smisleno da izgovaram cifre. To su strašno male cifre. Ti onda ljudi, žena mora za takmičenje da se spremi. Pa gde haljina, pa gde cipala, pa gde čarapa, pa gde šminka, pa gde frizura, pa to košta. Pa ja mojim kandidatima to plaćam. Ja. To nije moja obaveza. I ovo sam sad rekla prvi put, ne znam ni što sam rekla, ali nema veze. Znači, kada se dođe do neke faze, kada ide nokaut, neka osmina finala, ja sam mojim kandidatima... Pa da li ti palo u jednom trenutku na pamet da kaže Saši Popoviću, ali ja to plaćam, zašto to Grant ne plaća? Zašto ne uložite malo u tu decu? Zašto se neko ne bavi tom decom? Pa ne, mislim, znaš šta, mi imamo tamo i šminkere i frizere i to je sve super i te žene su divne. Međutim, to kako ja zamišljam da moj kandidat treba da izgleda i kakav kostim treba da nosi, to nije kompatibilno sa nečim drugim ili nekim drugim ili kako neko to drugi vidi. I onda šta meni preostaje, ja okupim ekipu koja se stara o mojim kandidatima, to ja finansiram i neka finansira, meni to ne smeta, jer je mojoj duši tako lakše da iza toga mogu da stanem. Da sam sve učinila da taj neko ja sam sve učinila, ja iza toga mogu da stanem i ja tako taj posao zamišljam da treba to funkcioniše. Kako se ostali članovi žire ponašaju? Pa ne znam to u pitanju. Dobro, mislim, generalno, kako funkcionišete? A misliš mi između nas? No super, nema tu nekih velikih ni problema, ni nesuglasica, šta je u emisiji, to bude u emisiji i to je to. Mislim, svi na pauzi ručamo, pričamo, ćaskamo, družimo se. Iako se ja ni sa kim ne družim van emisija, pošto sam ja jedno asocijalno đubre. I mislim da je to potpuno u redu, tako da dosta mi ih je i tamo što ih viđam. E dobro, jedna si od retkih, tačnije jedina, koja je bila dobra i sa Jecom i sa Cecom, tačnije dok sam je to Jelena. Samo ja. Tako je, ali ova jedna te otpratila, ne znam, sa društvenim mrežama. Ali ne znam što. I da li to znači da ipak ne možemo da budemo dobri i sa jednom i sa drugom? Ja to stvarno ne znam. Ja nemam, pitali su me tvoje kolege u Grandu oko toga, ja zaista ne znam. Ja nemam tebi šta da kažem. Jer je meni neko pozvao, rekao je, Karla te otplatila. Pa super, neka, mislim, Karlina posla. Šta sad ja njoj da odgovorim? Jer nemam pojma. Nisam je ni čula, ni videla. Ona u svom ludilu, njen album izlazi, ja u svom studiju završavam svoj. Nisam ženu čula, nemam pojma. Verovatno ona zna, pitajte je. Ja ne. Dobro. Evo, završili smo i o Zvezdama Grada. Može, tere dalje. Ajde, idemo dalje. Pa, u svojoj karijeri, dugoj 20 godina, imala si 6 albuma. Evo, ja ću da nabrajam, a ti me sada ispravi. Izdala si 6 studijskih albuma, dokumentarni film, knjigu, pobedila si na Euroviziji, imala si 2 arene, u regionu ne znam koliko koncerata, to mislim da ni sama ne znaš, imala si Koševo. Šta nisi imala? E, mislim da si sve to kad ti se dešavalo, nek ti prolazio, pa dobro, kao to je normalno, kao sve to normalno. Pa nije, nego što ću sad ja nešto da se uzbuđujem, mislim, oko toga.
šta da se sad, kao da padam u nesvijest, da trljam ovako ljudima ono s moje dvorane koje punimo ono već 20 godina, šta da, čemu to služi, mislim, ja to ne razumem, ja samo koristim svaku priliku da ono ljudima koji te karte kupuju da se zahvalim ono iz najtamnijeg mesta i najmračnijeg mesta mog bića. E sad, šta je ostalo? Ja mislim da je ostalo dosta toga. Ne mogu ti sada nešto precizno ni govoriti te neke svoje planove. Dobro, ali imala mislim si da Cibonu, sam... imala si Lisinski, ali nisi ali imala Sinski... Arenu, Zagreb, pa i si sada i to morala, ali tako? Pa ne, ja sam već 3 godine se sprema ova jedna velika prava i moja prva regionalna turneja, koja počinje 8. ožujka iz Arene Zagreb. Zašto Zagreb? Samo zato što prilikom pregovora su oni bili jedini organizatori koji su imali fiksiran datum odmah. Mi smo to dogovorili još početkom ove godine. Pošto je plan je 2,5-godišnji i pravljenje u januaru ove godine za do proleće 2025. Ja precizno znam šta se dešava do tada, ako mi se nešto ne desi, naravno. Tako da tu će biti previše gradova, zaista. I Skoplje, i Beograd, i Niš, i Novi Sad, i Sarajevo, i Mostar, i Banja Luka, i Zenica, i Tuzla, i Zagreb, i ne znam, Osijek, Split, Zadar. Mislim svega, ono, i čitava Skandinavija, Nemačka, onako podosta jedan ozbiljan projekat. I eto, radujem se tome, ali se nešto sad previše nešto ja ne uzbuđujem, zato što mislim da je jedino važno da ja budem u svom miru, da me niko ne uznemirava, uzurpira, ne bi li ja mogla da dam svoje najbolje, a to je samo pevanje. E dobro, kako je došlo do toga da turne kreću iz Zagreba? Da li je o tome kumovao možda pet arena Aleksandre Prijović i to što su se tamo ljudi pomamili, da kažemo, za srpskim pevačima. Nije. Ja sam naravno malo pre rekla i da si ti prethodno imala i Cibonu ma dobro, i Lisinski. Ma ne, ne mislim konkretno na tebe. Mislim generalno da nakon tih pet arena više ništa nije isto. Tačnije, ništa više ne može se zaustavi. Mm-hmm. Pa i ne može, deliš, ne treba. I ne može da se zaustavi i ne treba da se zaustavi. Ja stvarno smatram da muzika ono ne sme niko da je zaustavlja. Ma kakva bila, ok, valjda je normalno nešto civilizovano i mislim da mi jednako, zapravo, najbolje bi bilo da govorim u svoje ime. Gdje god otišla, bilo da je Split, Skoplje, Dubrovnik, Zagreb, Sarajevo, ja se zaista osjećam kao kod kuće. Što zato što je meni tamo lepo, a što zbog ljudi koji me uvek onako jako prijatno i vedro dočekaju. A što se tiče termina, mi smo termin taj dogovorili početkom ove godine. To je negdje bio januar mjesec, ja mislim da smo posle Srpske nove godine imali taj prvi sastanak, krovni što se kaže, i oni su imali su taj prvi termin koji je bio 8. mart, pošto negdje i jeste bila ideja, jer su moji koncerti u prethodne 3 godine i počinjali 8. marta, ovi u Sava centru, i kad nas je korona prekinula, tako da smo tada i odlučili da to bude, Zagreb, ali mislim, ja znam i sve ostale termine, ali mi je, nije dozvoljeno da kažem. Dakle, krećemo iz Zagreba, ali se završava sve u Beogradu? Nije ti dozvoljeno da kažeš, ali bar pomorstvo. Ne smem, ali bit će lepih iznenađenja za Beograd. Dobro. Dolazi ljubav. Šta ti je doneo album Dolazi ljubav? Pa šta je vama donelo? Pa nama je donelo malo zreliju Mariju, drugačiju, odnosno ne drugačiju. Zreliju i Mariju koju smo svih ovih godina upoznavali u različitim situacijama. Jel sam dobro to shvatila? Pa da. I Mariju koja se zabavljala na narodnim skupovima, kažem, gdje se pevala narodna muzika. I da, malo agresivniju, i buntovnu Mariju, i Mariju koja zna da voli. Ali vidjeli smo i emotivnu Mariju. A zašto te ranije te nismo viđali tako emotivno? Nisi pokazivala tu pa, verovatno se nešto se oslobodilo. Sigurno je da se nešto oslobodilo, gdje sam ja onako rešila da glasno volim, da se glasno svađam i da sve radim glasno. A ništa da prećutkujem, potiskujem,
jer prvo to nije zdravo. A drugo, nije ni u skladu sa mojim ovim veselim karakterom. Jedne škorpije. Da. Tako da, album, ne znam šta je meni donao. Meni je donao da onako mogu da budem stvarno ponosna na nešto što sam gradila 20 godina i sada u ovom trenutku bih ja rekla da je produkcijski to nešto najbolje što je do sada od mene došlo, izašlo, desilo se. Velika količina istrpljenja i ljubavi prema muzici se onako skupila, satkala i otišla u taj album i u te note. Pa te samim tim i dolazi ljubav jer nedostaje nam toga. Toga nedostaje svima. Onako svi sve više i više iz dana u dan sve manje i manje volimo, sve manje i manje pridajemo značaja tome, sve manje i manje čujemo i slušamo nekoga pored nas. Tako da ako ništa drugo, i album i turneja predstavljaju negde moj način kako mogu te ljude oko sebe, što saradnike, što one koji su na mojim koncertima, da im u tih 120 minuta dam što više svoje ljubavi, ja kažu da znam da volim onako ljudski. E pa, kada si spremala ovaj album, objavila si, mislim, na Instagramu jedan zanimljiv post i rekla svako ko ima neku dobru pesmu može da mi, može da mi je pošalje. Da. Stiglo je mnogo pesama. Skoro 700. A među njima i ta drugačije. Ne, ko Nije. Broj moje rane. Ko broj moje. Ko broj moje rane. Pa rekla sam to, mislim, stiglo je skoro 700 pesama, ja sam sve to preslušala. I kada je pred kraj, bukvalno nekih 48 sati pre nego da odaberem, je stigla pesma Ko broj moje rane, koja me onako oduvala potpuno, pa bacila me u trans. Mislim, oko je to je jedna ozbiljna pesma koja nije za mlade i neiskusne. I mnogo mi je drago što je to Boris Subotić, ja nisam ni znala, mislim da je to taj Boris Subotić, jeste, momak koji je kompozitor i interpretator, čak i bio na pesmi za Euroviziju, sjajan momak, pretalentovan. E, ja nisam pogrešila kada sam rekla da je drugačija došla jer je pisana samo za tebe. Dobila si je jedne večeri, čini mi se, na telefon i kako je to izgledalo? Pa priča je u stvari kompozitor iz Bosne i Hercegovine, Amil Lojo. Ali on je neko, je li tako? Da, sad ću ti reći, i on je kao, pa nisam uspao da napišem ništa, šefice, ne znam, nije mi se dalo, ne sviđa ti se ovo, ne sviđa ti se ono. I kaže, ali evo ti, ajde, zovem te ja za dan, dva, tri. I kaže, evo, poslušaj ovo. I sad šalje mi pesmu, peva neki čovek nešto. Stani, stop, ko je ovo, šta je ovo? Kaže, kao Mirko Čajić. Čajić, ja kao, dobro. I ja pitam majku, ko je Mirko Čajić? Kaže ona, koji bre Mirko? I ja kažem, pa Mirko taj i taj. Moj Mirko! Ja kažem, koji bre Mirko, ženo, šta ti je? Ispostavlja se da se radi o čoveku kojem je posao, on se bavi digitalnim pravima i tako dalje. I kaže, pa Mirko, ti moja autorska prava. Ja kažem, si ozbiljna, Verice? Kaže ona, jesam. Tako da Mirko je napisao fantastičnu pesmu. Razbio je sa tom pesmom. Toliko je ta pesma autentična i zaista pisana samo za mene, gde se to čuje i ta pesma jeste moja. Ali mnogo zanimljivije od svega je to što je upravo ta pesma, iako ja sam iznenađena čak, najslušanija, pored Pola sunca, najslušanija i što bez obzira što je moja, svačija je. A u stvari je samo ključan stih, o meni ne sudi dok moje cipale ne navučeš. Zašto? Zato što smo svi pod nekim 24-časovnim osudama i sličnim budalaštinama, tako da ja ne znam kako, ali mu je uspelo da napiše jedan ozbiljan hit. Ali bravo za Mirka. I Marija, čini mi se da se tu najviše čuje i vidi i oseti upravo u toj pesmi. Pa u toj pesmi Pola sunca, ja dobra. Sam, ko broj moje rane, onako to su... To je negde, moj vokal najbolje pliva u tim melodijama i to je onako čist pop. E pa ja mogu da tvrdim i to sa punim pravom da tvoj vokal se jako dobro čuje i u gradu i iako je to totalno žanrovski drugačija pesma od onoga što smo navikli na Mariju Šerifović, ali tebi je ta pesma toliko legla, mada svi znamo koliko dobro pevaš narodnjake, znamo kako si izvela dževe pesme na svojim koncertima i da smo se ježili u sto i da, mislim da ti je falila pesma kao što je grad.
Pa jeste, ali dobro, takvih pesama je jako malo. Zato što su to ono pesme koje su, ajmo reći, dušom nastale pre 50 godina, 40. I to gotovo više niko ne piše danas. Tako da, nikada neću bežati od dobre pesme, ma koji žanr bila. I moj grad onako ima neko posebno mestašce u mom srcu. Verica je zadovoljna kako sam ja to spičila, što bi ona rekla. Čak u nekim trenucima nam jako slično zvuče boje glasa. Pas. Njeni moj. Pas, zna se čija si. Naravno, i ne samo što se zna da se, i da se zna, nego ja to volim da kažem, da ne zna ona, ne bih znala ni ja. Vlada neka autorska kriza kada je muzička scena u pitanju i to već nije ni ništa novo i pričamo to iz godine u godinu da vlada autorska kriza. Ali onda kad pogledamo tvoj album koji je sačinjen od ideja i kreativnog rada raznih autora, dođemo do zaključka da nema neke krize. Kako je to? Ti si kontradiktorna. Nisam ja. Pa mislim... Ja nisam kontradiktorna zato što ja znam šta hoću. Ja znam šta hoću, znam o čemu želim da pevam, znam koju poruku želim da pošaljem kroz svaku svoju numeru. Kako ti nađeš tu pesmu, a druge tvoje kolege ne mogu? Pa možda sam ja samo malkice autorima inspirativnija. Malkice. A znači u tome je tajna. Možda. Evo, najavili smo celu turneju, govorili smo o pesmama. Ide ti i rođendan. Kada sada pogledaš iza sebe, šta možeš da kažeš? Šta si ostvarila i šta su ti želje? Želje su mi, ostvarila sam ono što sam želela, rekla bih. Manje više mi je sve išlo od ruke. Uh-huh. Sada da je generalno svi kao, a ništa ne bi menjala, znaš kao ništa, pa naravno da bi menjala. Mislim, menjala bi neke ljude, menjala bi neke postupke. Ranije se rešavala nekakvih energetskih vampira. Ali sve skupa, bilo je zabavno. Ovih prvih 20 sa mnom, rekla bih, na ovoj estradi. Jako, jako. Trudit ću se da vam i sljedećih 20 budu još zabavnije. Dobro, tu sam te čekala, dobro. Tako je, to ne sumnjaj. Uh-huh. A što se tiče karijere i posla, mislim da sam na pola puta. Mislim da sam na pola puta, bez obzira na te neke uspehe, Eurovizije, Mislim da sam na pola puta i ako sam onako bezobrazno i hrabro nazvala svoj prvi album sa 18 godina najbolja, mislim da ću se onako stvarno truditi da to i budem. Čekala sam te u tom još 20. Nedavno si rekla da si lepoj Breni, se svaka diviš. Je čast. Zato što si svaka dalje peva. Je čast. Negde si rekla, ne znam do kada ću ja da pevam. Znam, ako budem živa do 58. Zašto baš do 58? Pa još 20 godina. A još 20. Da, dakle, želela bi ti 40 godina tako na estradi. Tako je, i dosta. I dosta. I dosta da onda idem da vas ne vidim, da vas ne čuje. I da idem u penziju kao žena. Zanima me kada dođe još tih 20. Uh-huh. Šta ćeš reći Mari? Šta bi voljela da kažeš Mari? Pa ja već sada mogu da kažem onoj maloj Mariji rođenoj u Kragujevcu, ulici grada Sirena 4/14, u malom stanu koji ima 44 kvadrata gde živi i nas između 6 i 66, da mi je drago što joj za sada i do sada ostvarujem snove. Pa ja ti želim da nastaviš tim intenzitetom da ostvaruješ snove, ali ne preterano brzo, jer znamo šta znači preterano brzo. Znači da onda možemo da dođemo do tog nedostatka želja i snova. Ja ti želim da nikada, ali nikada ne prestaneš da ostvaruješ svoje snove. Thank you. Hvala ti, potrudit ću. I hvala ti što si došla u moj prvi podcast. Jesi preživjela? Mi tremu, čovječe. Jesi preživjela? Jesam, ako sam preživjela tebe, rekla sam sve sreću. Ostalo će biti luk i voda, veruj. Hvala ti puno. Ništa, hvala tebi. Bilo mi je, čak mi je bilo i simpatično. Jel jeste? Da. Dobro, to je, znaš kakav kompliment za mene? Da ti kažeš da ti je bilo simpatično. Jeste, stvarno. To je zaista veliki kompliment za mene. Nema na čemu. I ohrabrenje. Hvala ti, vidimo Molim, vidimo se, baš.